Dobar dan, dobar dan i dobrodošli. Evo nas u Rap & Rollu. Ja sam Andrijana, ovo je Žika. Žilijan, drago mi je. I sva što smo spremili za danas. A ja imam tako jedan ovako miran uvod. Zato što je jedna pesma koju možda ne očekujete od mene, jedna pesma iz 78. Ali jedna od mojih omiljenih pesama, jer svuda je stalno i zauvek. Ja mislim da ova pesma ide kroz svemir, ako ne grešim. Toto, slavni bend, i njihova pesma Hold the Line. Toto je omiljeni bend nevernih beba. Ne, da me ne shvatite krivo, ja obožavam Toto, mislim, dobro sviraju i sve, ono... Ali ne volim nevrne bebe. Završi koliko nekom treba nešto teško, a ovaj gitarista tog benda ne ume, pa pozovu njih. I onda su se oni upoznali po studijima raznim, ono te... I rekli, što mi ne bi napunio, ko imam ja jedno, dve pesme, imam ja dve, i ono... I tako izašao prvi, drugi, treći, da znam, pa albuma ima. Znači, oni su se zapravo upoznali kao zgareći po druge bendove. Zanimljivo. Pa dobro, ima smisla. Ali nekako do 80. su postojali, onda su se raspali. Matali su oni već ovde. Pa je. Ono dođu žena, djeca, neću ja dođe. Ali su napravili zato stari poseban jednosti. Ali ovo tako je. Ja znam samo ovu i Afrika. Afrika? Ne znam. Dobro, da, istina. Karaš.